Nastao je potpuni haos. Vezan Slavnić je sinoć doživeo pravo pomračenje uma, pa je ponovo nasrnuo na svoju bivšu partnerku Anu Ćurčić. Zvezdan je poludeo na njene reči i da je cinkaro, što je tom prilikom zarežao ponovo na nju, a obezbeđenje ga je sve vreme smirivalo. Još jednom mi reci da ovo je, sam ti sve po spisku, besno je Zvezdan. Ja se sada branim, nećeš ti mene više je, neću da se plašim više bre ničega, rekla je Ana.